Nekadašnja pjevačica Ksenija Mijatović gradila je veoma uspješnu muzičku karijeru bez skandala i tračeva. Međutim, pred kraj četvrte decenije šokirala je odlukom da mikrofon ostavlja po strani i upisuje fakultet. Nerijetko naglašava da uopšte nije bilo lako da povuče ovakav potez, jer je muzika u stvari do tog perioda bila njen život. Ali nakon što je objavila album Magije iz 2011. godine, posvetila se obrazovanju. Upravo Kseniji danas želimo dobar dan uz zahvalnost što je izdvojila vrijeme za nas. Dobar dan, dobar dan. Hvala vam na pozivu i pozdravljam. Naravno sve koji gledaju, ali posebno moj lepi Nikšić. Hvala vam puno, Ksenija, na tome. Evo, za sam početak razgovora moram vas pitati kako ste se odlučili za ovakav, veoma, da kažemo, turbulentan korak. Da se jedna strana sve ostavljate iz početka. Pa znate šta, mnogo sam pričala o tome, ali ajde evo da pokušam to da svedem na nekako par rečenica. U životu je potrebno nekada doneti neke neprijatne odluke, ali u ime većeg dobra, a da bismo to mogli, moramo da imamo i neku osobinu, a to je valjda, čini mi se, i neka procena kojim smerom ide nešto što, čime se bavite ili radite. Meni je vrlo brzo bilo jasno nakon te 2000, poslednjeg albuma da pop muzika u Srbiji zamire i nisam pogrešila, to moram da vam kažem, kao što vidite muzička scena se menja. Način na koji je muzika se odvijala dalje i razvijala nije bilo nešto što bi me zadovoljilo i nešto što bi mene ispunilo u smislu neke moje želje i viđenje karijere. I to je možda bila jedna od najtežih odluka u životu. Zaista, nekako početi sve iz početka u 37, punih 38 godina. Znači, 38, u 38. sam upisala fakultet. E sad, Ksenija, zašto baš psihologija? Da li je i ranije postojalo u stvari interesovanje za ovu oblast? Znate šta, ljudi koji me poznaju od malena, iz rane mladosti, za njih nije bilo iznenađenje. S obzirom da ja i jesam bila student Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, ja sam studirala germanistiku i napustila sam posle par godina studiranje nemačkog jezika. Međutim, te društvene nauke uvek su bile neko polje interesovanja. E sad, psihologija, inicijalno naravno nisam mogla ni da pretpostavim da ću otići pravcem kliničke psihologije i psihoterapije, to odmah da vam kažem, devojke, to uopšte nije bilo u planu. Ja mislim da sam ja onaj živi primer, znate kad kažu ima ono čovek planira, a da. Bog se smeje. Jel? E, tako je prilike to izgledalo. Moja ideja psihologije je bila zapravo, zahvaljujući mojoj majci, jer ja sam samo jednom pitala mom suncu i životu, što bi se reklo, mojoj vjeri. Ja sam samo rekla, mama, pa gde bih ja mogla sve ove dobre socijalne veštine koje sam stekla kao žena javnog života, gde bih ja to možda mogla najbolje iskoristiti? I sećam se, jedan dan zove me Vjera telefonom i kaže, vidi, kaže, sine, ja sam ti se sad, sve to sam ja lepo smislila, razmislila i ja mislim da je psihologija za tebe. Verujte, do tog trenutka moje interesovanje za psihologiju bilo je otprilike kroz jednu vrstu mistike, teozofije, čitala sam Junga, Štajnera, dakle, Blavatsku, Uspenskog, tako malo, više možda neka mistika nego sama psihologija. Oprinela, a onda se rodila jedna ideja da bih možda sa mesta psihologije dalje mogla da unapređujem svoje neke socijalne veštine u smislu HR-a, marketinga i mnogo toga što, za šta znanje psihologije može da bude jako, jako dragoceno. Da. Ali, kao što znate, život je krenuo drugim pravcem. Drugim putem, definitivno. Ko vas prati na Instagramu i opšte po društvenim mrežama može vidjeti i vaše blogove koje objavljujete, ali kroz sve to ste lijepo protkali te pozitivne misli i pozitivne stavove. Jesam. Koliko je zapravo taj optimizam bitan za dobar i kvalitetan život? Pa vidite, jako je važno napraviti pre svega razliku između toksičnog pozitivizma i optimizma. Razlika je vrlo jasna.
U toksičnoj pozitivnosti vi imate jednu dimenziju poricanja realnosti. Znate, to je, evo, ja ću da izbanalizujem, da izrelativizujem sada primjer, ali da bi možda ljudi najlakše mogli da razumeju. Zamislite da vas stravično boli stomak, a vi idete po kući i vi ćete, ne, mene ništa ne boli, sve je super, mene ništa ne boli. Mislim, jeste da sam malo relativizovala, ali jako mi je važno da ovo napomenem, zato što ljudi vrlo površno objašnjavaju mnoge koncepte iz popularne psihologije, a naravno obični ljudi nisu ni dužni da poznaju tu materiju, a da ne pričamo o tome da kada smo u problemu, kada smo u nekoj patnji, bolu, ljudi se hvataju za svaku slamku koja im može ponuditi rešenje, a nekada je to veoma opasno. Dakle, da se vratim, optimizam je jedan kapacitet čoveka, osobe, da sagleda situaciju u kojoj je, da ne poriče realnost koja je objektivna, ali da nekako se samo motiviše, bodri u ime toga da bi za sebe pronašao najbolje moguće rešenje ili nešto što je adekvatno toj situaciji. Da vam kažem, taj optimizam je nekada i deo karaktera. Ja sam sigurna da poznajete puno ljudi kojima je to nekako prosto i neka njihova energija. Upravo. I nekako rode se prosto ljudi sa nekim prirodom. Da, rode se ljudi sa nekim prirodnim optimizmom, ali optimizam je potencijal. Optimizam je nešto na čemu možemo raditi, na čemu možemo, i kada bismo ga, na primjer, raščlanjivali, jedan deo onoga što bismo mogli da smestimo u jednu korpicu koju ćemo zvati optimizam je i samomotivacija. Jeli? I tako dalje. Da sad ne razvijam čitave. Sad moram vas pitati na kontu ove priče. Fali li malo nama optimizma, ljudima na našim prostorima? Šta mislite? Znate šta, ja ću, moram se ograditi ovaj put u smislu da ću da kažem isključivo moje lično iskustvo iz moje privatne prakse. Ne mogu da generalizujem, to bi bilo veoma neprofesionalno s moje strane, iako znate i same da bismo mogle da nađemo jedan zajednički imenitelj ovom odgovoru za sve naše prostore. Ali evo, ja ću vam dati jedan feedback o tome. Vidite, mislim da je važnije nego ikada da se rađaju ljudi u smislu metaforički, ne mislim bukvalno, mislim naravno, metaforički ljudi koji će uneti malo vere u bolje sutra, zato što posljednjih jako mnogo godina, evo vidite, vreme leti, meni je 51. ko bi rekao, znači posljednjih 30 godina mi znamo da su ovi prostori trpeli mnoge promene, jake promene, tektonske promene, i ljudi koji su i imali neke zdrave resurse, zdrave kapacitete, mentalno potrošili su se. I možda više nego ikada, čini mi se, živimo u vremenu kada do izražaja dolaze sve ljudske slabosti. U mojoj praksi, u mojoj privatnoj praksi, jako veliki broj ljudi prolazi, ja jako volim da radim psihoterapijske intervencije. Šta to znači? To je psihoterapijski rad koji traje od 2, 3 do 6 meseci. To radim najviše, naravno da imam i kliničkih klijenata, ali zašto vam ovo govorim? Zato što su ljudi izgubili veru u dobrotu, u časnost i poštenje, dobrim delom su izgubili veru u ljudsku solidarnost, i mislim da je neophodno, ja mislim, ako što bi se reklo, imamo iole obraza, mi od 50 i kusur i mlađi, mi moramo da pokušamo da učinimo sve što je u našoj moći da probudimo ponovo to u ljudima zbog naše dece, jer ovo nije život. Bar ne onaj kakav ja zaslužujem da moj narod, a tu mislim i na Crnu Goru i na Srbiju, zaslužuje
i mislim da smo jedan narod velikog potencijala, ali nešto nam se strašno desilo. To je ono što je moje iskustvo, a ja vam opet ponavljam, ne mali broj dolazi u moj psihoterapijski setting i suočavam se sa jednim global u smislu tog uzorka sa jednim velikim razočaranjem ljudi. Znate kako devojke to najviše vidim? Znate, ja kao dete bivše Jugoslavije, kao veliki jugonostalgičar, šta ću, to imam pravo na to, to je moje pravo i to pravo mi niko na ovom svetu ne može oduzeti. Nekako kad se uključujem u te moje lajvove, znate, to je bukvalno od Vardara pa do Triglava i naši ljudi koji su po belom svetu. Vi vidite koliko ti ljudi vape za lepom reči, za podrškom, samo da ih neko razume. Nekada, verujte, tužna budem posle tih lajvova, shvatajući i sagledavajući koliko je ljudima potrebno samo malo. Jedna topla ljudska reč, malo podrške da ih neko razume, a naravno onda i da ih neko malo podrži, da mogu da nastave kroz život nekako, znate, ono, malo hrabrije i da život ima smisla. Evo, to bi bila neki moj utisak, da ne ulazim u kliničke stvari, nije mi problem da vas... Kada sad pogledate, vaš rad iza sebe, višegodišnji rad, mnoge sesije koje ste odradili, šta kažete, da li je zapravo istina u onome kako su misli takav i život? A pa budite sigurno, ali sigurne u to, devojke. Znate zašto? Zato što svako vidi ono što nosi u sebi. I u dobrom i u manje dobrom. I jako je važno šta negujemo, koje vrednosti negujemo. Nemojte da zaboravite da su misli, devojke, samo jedan mali, malecni segment, jedan mali impuls svega onoga što čovek jeste. Misao je samo posledica jednog mnogo dubljeg i važnijeg koncepta, a to je ko sam ja, ko sam ja, kakav sam ja čovek, kakva sam ja osoba, kakav sam ja, koje vrednosti životne negujem, šta su moji skrupuli, imam li ja viziju sebe u svom životu i kakvu. Dakle, misli su samo jedan mali deo. Zapravo, misli oslikavaju na neki način sve ono što nosimo u sebi. Zato duboko verujem u ovu profesiju, u psihoterapiju kao naučnu disciplinu, kojoj je jedini zadatak da čovek realizuje svoje potencijale najmaksimalnije što može na optimalan način. I da vam budem iskrena, evo, kakve su nam misli, takav nam je život, ali nemojte da zaboravite da se čovek menja i može da se menja dokle god je živ, a time i misli. Pa ako razmislimo malo, uvek ima prostora da svoj kvalitet života unapredimo, pa i kroz promenu misli. Da, upravo. E sad, jedna od tema koja je vrlo aktuelna, Ksenija, na vašim blogovima jeste i kako postaviti granice. Šta je u stvari suština ove teme? Vi vrlo često držite i seminare na ovu temu. E sad, šta je suština ove teme i koje su najčešće nepoznanice sa kojima se ljudi sretu, a dođu kod vas da razjasne? Hvala vam na ovom pitanju. Ovo je tako, baš je onako značajno pitanje. Pre nego što vam dam baš precizan odgovor, taksativno, šta je ljudima nekako najteže, s čime se ja susrećem, želela bih samo da vam kažem, opet možda malo da razbistrim jednu ideju o tome šta su granice, jer se i na to vrlo pogrešno gleda. Vi izreda imate jedan veliki broj ljudi koji granice razumeju kao jedan krajnji egoizam u kome po svaku cenu će da rade isključivo ono što oni hoće, a onda će to da nazovu granicama. Znate? E, to je pogrešno razumevanje koncepta granica. U mom radu sa granicama i šta granice jesu, prva stvar na kojoj se radi je koncept emocionalne inteligencije i jedan segment koji zovemo empatija. Da bismo mi znali ko smo, ne samo da moramo i u kontekstu drugih ljudi, mi moramo da znamo da imamo kapacitete da razumemo sebe, ali i druge ljude.
Dakle, granice u mom bavljenju ovom temom, između ostalih stvari, a mnogo ih je, devojke, mogle bi da pričamo do sutra, pa ću gledati da skratim, jeste i empatija. Dakle, ne samo potencijal da nekom kažemo ne, da. To je to, preko ovoga ne prelazim. Empatija je ključ, zato što razumeti sopstveni psihološki prostor, tako mi to zovemo, jel, sebe u svom životu, podrazumeva da isto to razumemo i sa mesta one druge osobe. I da, jer ideja granica nije da, kako da vam kažem, da se unište i pokvare svi naši odnosi, nego je ideja granica da pronađemo bolje načine da budemo u tim odnosima zadovoljni mi, ali i drugi ljudi, ako je moguće. Nekada, Boga mi, nije moguće. Da, tačno. I šta se onda dešava? Ukoliko želimo da uspostavimo ili postavimo granice i ukoliko dobijemo negodovanje druge strane, šta se onda dešava? Da li smo mi u pravu ili druga strana u pravu? Kako doći opet do zajedničkog dogovora? To je vaša procena, ali jedna od stvari o kojoj ja često govorim ljudima, jer ljudi često, znate kako, kada bih smetila svu problematiku oko granica klijenata i ljudi koji dolaze na moje seminare, verujte, najviše njih se nalazi u kategoriji onih koji nekako nemaju dozvolu na sopstvene granice. Nije da ih ne bi imali, nego nekako postoji, mi to zovemo internalizovane zabrane ili one zabrane koje su nesvesne, a koje su stvorene kroz naše vaspitanje, kroz naše porodice. Kako? A to je onda obojeno stidom. Smem li ja reći majci, ocu, ovo? Mogu li ja reći da neću, ne mogu, bratu, sestri? Znači, odakle, pa idemo nadalje. Dakle, tema granica je kompleksna, a u suštini jednostavna. Jer ovo što ste me vi pitali kako reći ne, vrlo jednostavno. Ja sam to poetski nazvala, a mogu i psihološki, ali ja volim malo, nemojte da zaboravite da sam ja umetnica, ipak, i da kod mene dosta poetike ima u svemu, pa i u izlaganju. Ja sam to nazvala komunikacija sa mesta duše. Šta je mesto duše? Mesto duše je ono ogoljeno mesto u kome mesto ljubavi prema onoj osobi preko puta vas, kojoj ćete odabrati način da postavite granicu uz puno topline, ali sa jednom jasnom porukom da ste spremni na sve što će reakcija biti u ime toga da očuvate nešto što ćemo zvati sopstvena želja, potreba, a nekada i integritet. Dakle, zavisi o kakvoj se relaciji radi, porodičnoj, poslovnoj, privatnoj. I to onda bude tema za rad. Recimo, šta radim tada, recimo kada imam jedan seminar koji je samo početak, kao ovaj sada u Beogradu, vi recimo imate ljude koji su ekstravertni kao ja, koji nemaju problem da verbalizuju. Ali da vidite kako, kada dođe do toga, kada se uključe ti unutrašnje blokade, kako ljudi nemaju pravi način. I onda je potrebno da recimo odu u bes, da odu u agresiju, jer to je jedini način na koji mogu. Ako krenu nekako lepo, fino, to im neće biti dozvoljeno. I onda umjesto da odu u nešto što ćemo zvati agresija, oni izaberu da ne postave granicu. I onda imate jednu jako interesantnu situaciju, da vi imate ekstravertnu osobu koja je vrlo komunikativna, ali opet ima problema sa granicama. Tada ulazimo na scenu mi, kad kažem mi, mislim na moju struku, psihoterapeute, koji onda u jednom unutrašnjem razumevanju dinamike ličnosti radimo i pomažemo te naše klijente kroz razne vežbe, terapije, dijaloge, razgovore, pronalazimo puteve gdje će oni pronaći koje je to njihovo mesto za komunikaciju sa mesta duše. Da. E sad, Ksenija, ja sam čitala... Znači. Da, moram vas samo nešto pitati kratko. Ja sam čitala komentare na vašem blogu i većina ljudi je taj put, ajde da kažem, komentarisala kao vrlo inspirativan, lijep, težak, pun suza, oslobađajući. To su neki ovako simptomi, čini mi se, koje su epiteti oni naveli.
Kada pričate o granicama, znači li da bi nešto dobili, nešto morate i da izgubite? Da li je to uvijek i u svim iskustvima onome što se desilo? Apsolutno ste u pravu. Zašto? Da bi nešto novo nastalo. Ne, da bi, znate kako, ja često to umem da kažem, da bi se kreiralo nešto novo, nešto staro mora da se destruira. Na nekom metaforičkom nivou mora da nestane, da se transformiše, da se promeni. I u onog trenutka kada počnemo da razumemo svoje potrebe i imamo volju i želju da i sebe stavimo u centar života, verujte, tada počinju da se ustalasavaju svi naši odnosi, jer počinjemo da se menjamo. Ljudi ne žele, ljudi se plaše promjena, a da ne pričamo o partnerskim odnosima. Znate, kad krenete da radite na granicama sa jednim od partnera, opa, tu krene totalni pakao. Znači, odmah se ovaj drugi brine. Znate, oho, da li to sad znači da ću ja biti ostavljena, ostavljen i tako dalje. Vrlo je onako simpatično sve to gledati, ali se sve može. Moje iskustvo je jako pozitivno. Ja se ne bi opredelila za ovu profesiju da u velikoj većini slučajeva moje iskustvo je pozitivno. Ljudima nije lako, ali verujte, kada krenete putem promene, kada jednom osetite blagodat toga da ispoštujete sopstveno biće, vi stvarate potencijal ne samo za sebe, nego da poštujete i da razumete druge ljude. Tog trenutka i osuđivanje drugih ljudi počinje nekako da se stišava. Evo, Ksenija, možemo li za kraj razgovora kratko da čujemo neku poruku od vas ili savjet? Pa znate šta, evo ovako, prvo, šta bih rekla? Rekla bih da ne gubimo veru u ljude, u dobrotu, u ljudskost. Evo, to je moja poruka. Tačno, da. Evo, to bi bila moja poruka. Dok je čovjek živ, može da se menja. Nemojte nikako, pogledajte mene, ja imam 51 godinu, već dugo radim kao psihoterapeut, jako sam uspešan psihoterapeut, zaista to mogu sada ovako neskromno da kažem, srazmerno zaista svom učinku i akademskom i ovom drugom. Znači, nikada nije kasno, to je moja poruka. Život je lep, treba ga živeti, svako od nas zaslužuje da živi neki svoj maksimum, neovisno toga koliko godina imamo, nemojte odustati od sebe nikada. Evo, to je moja poruka. Divno. Ksenija, hvala vam puno, čekamo vas u Nikšiću po dogovoru. Pozdravite mi moj Nikšić, devojke, i svako dobro, veliki pozdrav vašim gledalcima. Prijatno, hvala još jednom. Ćao, prijatno.